Evo Dejane pitanje, kaže sad oni imaju negde oko 40 kg svaki, jel tako? Tako je. I pitanje do svinjokolja, kažeš imaće 250 kg. Trebalo bi da ima. I koliko pojedu hrane, koliko sad to otprilike? 8, pa oko 4,5 do 5 tona sigurno. Da, znači to je negde oko 500 kg po... 600 kg. Tu je kukuruz. Kukuruz, ječam, malo pšenice. Koncentrat mora malo, jel tako? Koncentrata, malo deteline i... Da, obavezno deteline. I sad ajde kažemo neka prosječna vrednost, sad smo računali ispod negde oko 40 dinara po kilogram, jel tako? I sad 500 kg, 5 tona, odnosno 500 kg i nešto, ajde kažemo po jednom prasetu, to je puta 40, znači ispod negde oko 20 do 22 hiljade dinara samo što pojedu i oni su, ajde kažemo 350 puta, ajde kažemo 30, znači oko 12, znači ispod negde oko 33.000 od praseta do svinjokolja. I onda kažu cena kad tako bude oko 200 dinara, to definitivno to je ništa i ne isplati se. Dobro, tebi jedino za tvoje potrebe, ali evo, izračunali smo koliko pojedu.